Saška, tvoj put, ti si premlada, tvoj put je krenuo, ima više tih nekih staza i ja želim da sad o tome govorimo, jer sam u uvodu već rekao, ti si na jednom veoma značajnom putu koji može da završi, verovali ili ne, idućeg septembra u Rio de Janeiro, jer si već pokazala da rezultatom u bacanju koplja možeš da učestvuješ na paraolimpijskim igrama, već si u paraolimpijskom komitetu dobila svoje mesto, da tako kažem, tamo si u Beogradu stalno, pa ću da te pitam, rukomet jeste bio tvoje, mada se sećam kako si dobro i fudbal igrala, tatina ćerka, a na majku rukometašica, dakle, da li si se konačno kompletno na tebi je dres reprezentacije Srbije, da li si presekla, imaš defektološki fakultet, moraš da učiš, ideš stalno na treninge, spremaš se, sad ćemo uključiti tvog trenera, on će sve kazati kakve obaveze imaš i da li ćeš stići da subotom i nedeljom iz Beograda pod navodnicama skokneš do Pirota ili je ovo sinoć bio možda tvoj nezvanični oproštaj od rukometa? Pa to sve zavisi ako teško je reći. Teško je reći, ma ne bih volio da se oprostim od rukometa, ali ako bude moralo, šta je to je? Između rukometa i svetskih nekih vrednosti sigurno da se nećeš dvoumiti. Pa to je sigurno, gledamo što bolji put sebi da ostvarimo, da nešto ostvarimo u svom životu, a atletika je možda malo bolje da uspijem u životu. I Beograd je ipak centar sveta. Vlastimir Golubović je tvoj selektor, da. Tvoj trener. Biljana Stanković, ja sam ga čuo malo pre, Biljana Stanković će ga zvati. Ja sam pre neki dan razgovarao sa predsjednikom opštine Vladanom Astićem. Te me, nažalost, moram to da kažem, klub nije predložio da dobiješ onu sportsku stipendiju kako su dobili potpuno zasluženo Uroš Mijanković, Tiha Tudorović, svi ovi mladi sportisti koje sam pominjao, zaboravio sam odličnog Uroša Jovića, ima tu dosta još mladih ljudi. Nisi predložena i nisi dobila sportsku stipendiju. Teška tvoja materijalna situacija, studiraš, a sa druge strane je značajno ulaganje u tebe kako bi se stiglo do svetskog rezultata, odnosno do Rio de Janeira. Predsjednik Vasić rekao da Paraolimpijski komitet uputi određeni zahtev, obrazloženje, tako da će opština pokušati da iznađe neka maredna sredstva da ti pomogne, a mi ćemo se ovde truditi od ljudi koji razumeju da takođe pomognu da iduće godine budeš na ovim olimpijskim igrama. Koliko ti znači ta atletika? Jel te uzela skroz? Ti moraš i na fakultet, prva si godina defektološkog fakulteta. Kad ideš na treninge? Jeste, pa imam dva treninga dnevno trenutno, imam ujutru i uveče. Sve zavisi šta se radi, da li se rade prepone, teretana, bacanje, trčanje. To je, uglavnom su treninzi dva i po sata, sat i po. Kad se vraćaš večera sa autobusom ili ujutru? Krećem popodne u 16:30, tako sam oko 8, 8:30 već u Beogradu. Da. E pa čula si od sutra učenje, pa da uklopiš i ti kopovnih malo. Koliko ispita? Studenti se ne pitaju za ispita, ali koliko ostali iz prve godine? Još 4 ispita. Šta imaš? Imam tiflologiju, art terapiju, opštu i razvojnu. Jel ti težak fakultet? Pa, poprilično jeste. Poprilično imaš i vežbe? Da. Gde stanuješ tamo? Koliko si daleko od fakulteta? Stanujem na Novom Beogradu u Studenjaku. Kada nije gužva, onda mi treba nekih 45 minuta do fakulteta. Saška, pozdravljam te, majstore. Hvala. Svaka ti čast i za ovo što si sinoć dala pirotskom rukometu. Hvala ti i za sve što si do sada dala pirotskom rukometu. A kada se vratiš iz Rija, onda ćemo ti zahvaljivati za sve što daješ srpskom sportu. Neka ti je sa srećom. Hvala.